Bog, draga braćo i sestre. Dobrodošli na YouTube kanal Lav Ortodoks ili ti pravoslavna ljubav. Naš YouTube kanal, to jest moja malenkost, trudimo se da vam damo odgovor na nasušna pitanja današnjeg savremenog čoveka. Današnji čovek, rastrgan na sve strane i pod velikim pritiskom, često je zbunjen i traga za mnogim odgovorima. Mi ovdje pokušavamo da damo na jedan jednostavan i razumljiv način odgovore na često kompleksna i važna pitanja iz oblasti vere, duhovnosti i savremenog života. Budite slobodni da nam pišete i postavite pitanja koja vas interesuju ili muče i mi ćemo što pre snimiti emisiju sa vašim odgovorima. Ako vam se moji odgovori dopadaju, podržite našu misiju i podelite naše videozapise sa što više ljudi i podarite nam takozvane lajkove. Prijavite se na naš kanal i kliknite na zvonce u desnom gornjem uglu kako biste uvek bili informisani kada objavimo novi odgovor. Našu misiju možete da podržite i putem dobrovoljnog priloga u korist našeg udruženja Pravoslavna ljubav. Detalje za uplatu možete u tekstu ispod ovog videa da nađete. Radujem se vašim komentarima i zahvaljujem se već sada na vašem aktivnom učešću u našoj misiji. Pozdravlja vas vaš Mirko Kolundžić.